Snimci u realitiju napravili su haos među učesnicima, a prikazane nekoliko situacija gde je Dalila Dragović bila besna Sandru Čaprić zbog toga što je gleda pogledom koji joj se nije svideo. Dalila je poručila da je batali i da je ne gleda i ne komentariše više. Miljana ustani, sedela sam sa Miljanom na ugaonu i ovo ovde me gleda onako seljačkim pogledom, ušpicila se. Kakva ljubomora, koja ona meni u životu, znate šta sam ja za sve vas u životu. A ti si loš čovjek od Brusele Dragojevićka. Sedeli smo Dalila i ja, pogledala sam Sandru i uplašila se. Ovako je gledala, Dalila ju je pitala šta je, ona nastavila. Shvatili smo u čemu se radi, objasnila je Miljana. Neka mi se skine s kičme ona, evo joj ovog J na baterije Dina, dodala je Dalila o Sandri. Žena je utripovana, prala se preko mene, ima ludilo u glavi, objasnila je ko je i šta je. Meni je patetisala i moralisala i car mi je pričao kako devojka treba da se ponoši u vezi, a sad opravdavaju gospođu. Ovo govori o njima, rekla je Sandra. Hoćeš preko tuđih grešaka da opravdaš svoje, ušla si u vezu sa zauzetim, govorila je Dalila. Moralna budalo, ja sam slobodna žena, mogu da radim šta hoću, a ti si zauzeta. Spasi brak rastoračice, reality gračice, meni te je žao. Znaš li koliko si jadna, uzvratila je Čaprićeva.